Dobar dan. Dobar dan. Obilazite teren? Da, kao što vidite, moramo. Vaši radnici svuda, koliko ih ima? Radnika, svi iz komunalca, sem službenika, znači mnogo, preko... Svi su na nogama? Svi su na nogama i ekipe imaju svoje prioritetne zadatke, imaju... I noći su radili do 5 ujutru i danas takođe nastavljamo. Hvala Bogu, evo snega je malo, sad je malo prestao da pada, ali ima dosta toga da se čisti. Znači, kompletna ekipa komunalca, sem službenika je na terenu. Ovde na trgu se rade staze? Da, na trgu se rade staze, kao i svake godine. Baca se tečni kalcijum na belom i crvenom trgu, tamo gde ne može se da deluje i gde nema. Minus 7 je. Pitanje je kako će i soje bače na noćas. Gledali smo da obuhvatimo apsolutno sve kao i svake godine, sa svim mogućim raspoloživim kapacitetima i mehaničkim i ljudskim. Znate šta sam video što mi onako baš nije prijalo? Da su vaši radnici negde ispred nekih prodavnica čistili. Pa to neka rade vlasnici sami. To se nama nikad ne dopada mnogo, ali mi nemamo drugi izbor. Znači, što bi vi čistili ispred nečih prodavnica? Vlasnici lokala su i po zakonu u obavezi i komunalna inspekcija bi trebalo i to da malo obiđu i da vide. I sigurna sam da su i oni ljudi na terenu. Ali evo to što mi možemo, koliko možemo i sa koliko raspoloživih, kažem, i mehaničkih sredstava i ljudstvo je kompletno na terenu kao i u... Čujem da i parking servis podignu svi. Parking servis je trenutno ovde u Ćirile Metodija, sad tu rade pešačke zone, ove prelaze moraju da otvore. I idemo sad su trenutno tu kod Pazarske crkve, gledamo da bude i kod... ispred crkve je očišćeno sve maksimalno koliko može, jer večeras je badnjak, svakako će ljudi izaći u jednu i drugu crkvu. Centar, glavne ulice, do bolnice, pasarele, mostovi, pešačke staze i sve ono što je inače svake... S jedne strane je dobro što sneg prestaje, a s druge strane ne valja jer će biti dublji minus. I ja šta mogu da kažem, da naravno jako puno ljudi vode računa kad voze kola da idu propisanom brzinom, da imaju zimske gume, da gledaju gde staju, da će biti leda, najavljeno je, zima je na kraju krajeva, svi smo svesni toga da... bude i snega i leda, pa eto, neka se sami čuvaju koliko god mogu, a komunalac će odraditi svoj deo posla kvalitetno kao i svake godine, koliko god mogu.